Pepi Kotoraš, stolica za ljuljanje. Iako ti nikad nisam obećao, odavno osjećam da sam ti dužan. Znam da ne moram, a opet znam da je još uvek potajno želiš. To je obična stolica za ljuljanje, može i neka mala jer ti si sitna ženica. Jednom smo je skoro kupili, bila je to ljupka stolica od bambusa ofarbana prozirno zelenom bojom. Mogli smo je uzeti, ali ti kao da si osjetila da se bliži rat i da novac treba štedeti. Tim novcem smo platili kamion za Beograd, a tamo smo prestali maštati o stolici. Pričali smo o opstanku, mestu gde ćemo prespavati i čime nahraniti decu. Taj metež je progutao barem 10 naših godina i ko zna šta još. Niko nam nije mogao pomoći, ali mi smo se voleli, držali zajedno i opet smo se nekako skućili. Moja ženica i ja. Sada imamo manji stan, 100 puta sam te video kako ga smešnim koracima meriš, uzaludno tražeći mesto za stolicu. Znam da sam ti dužan, ne samo stolicu, dužan sam ti sve, jer ti si sve poklonila meni.